Sajo je mnogo važna osoba u našem životu, mislim, personalnom, ovako ličnom, privatnom, ali je i mnogo važna osoba generalno u svetu muzike. Možda zbog toga što je svirao na svim mogućim svetskim scenama, na svim, svugde, svugde. Ako otvorite, recimo, skoro sam otvorila jednu enciklopediju o najvećim, znači, violinistima, on stoji pored dva najveća violina. Mislim, stvarno neko ko je stvarno napravio legendu, a ostao skroman i istinski čovjek. Mislim, neko ko neće nikada da kaže ništa lepo sebi, onda baš se kaže što su došli svi ovi ljudi kad ja ne umem da sviram i tako nešto. Mislim, stvarno, uvijek se šali na taj račun, kao što ste čuli malo pre na televiziji. Mislim, šta je rekao? Ja sve što predlažem, sve je staro. Odnosno, violina je moja iz 1744. godine, baš stara, pilarno, ali svira. Sviram muziku koja je 18. 19. veka. Šta je već? On ima 85 godina, a vidit ćete, ko zatvori oči, njegova muzika je lano, idealan pijanista za kamernu muziku. Nije mnogo poznat, ali to nije ni važno. Mislim, s ljubavlju i poštovanjem radi svoj posao, odnosno radi svoju ljubav, pošto mi radimo svoju ljubav, ja to volim.